Ježi cukija. Még egy narancs. Vega. Bene. Ecco. Ecco. No. Evo ga, Sestić nije čistio uopšte. Eno ga kum čisti. Mašovića nema niko, a Sestrića eve mace. Askici Mercedes. Evo. Evo, u ronicu. Evo viš. Gledajte na kipu. Evo, kuhinja. Moja usta ti tu. Vidiš da sam bolje uradio nego ti si uradio. Pogledaj. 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 Izvadio sve kanalčiće. Pogledaj. O, pogledaj. Bolje nego ti čovječ su uradio. Nije bovajnaj. Lekeli, bolje 10 puta nek to bok. No, idemo što je prašljao. Eto, detkova ronica. Pusti me. Vidiš, ovo je pomarančica neka, nije ni pomaranča. Malo kafeinije od pomaranča. Pogledaj, bolje ja 10 puta. Ovdje ulaziš jedan radni sto i na ovdje ploča. Evo kak je dizajn ploče. Čekaj, možda bolje vidiš s ove strane. Pogledaj. Pokažem po rajonici. Da ti pokažem šta sam kupio. Vidiš, šta ćeš bolje od ovoga? Evo ga grijem. Gledaj koliki je. Evo vidiš koliki je. Ako znaš kolika je,
Gledaj klike. Gledaj klike. Kako ovako. Vidiš. Nisam da me kažu, pusti mi. Kažu.